transformaciju. E sad, takva je transformacija. Uskoro ćemo vidjeti, ali pre toga i upoznati Jelenu Ristić. Ja sam Jelena Ristić, imam 29 godina, apsolvent sam Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu, smer ratarstvo. Ja sam, pored toga, i majka četvorogodišnjeg dečaka i jako sam ponosna tim. Na prvom mestu je Gagi i sve što Gagi poželi. Ne baš sve što poželi, ali trudim se da mu pružim što mogu. Ne ostaje mi nešto previše da se sad sebi posvećujem. Baš ne mogu da nađem neko vreme sad da bi išla da idem kod manikira, pedikira i tako to. Nego što ja kući sama mogu, to je to. Gledala sam emisiju kada je jedna devojka imala transformaciju i rekla sam, jao Bože, što bi ja volela nešto tako da mi se desi. Djevojka je imala kratku kosu pa je poželela dugu. Mislim, ja to ne želim, meni je da vi sami odaberete šta bi mi radili. Ali ona se jako oduševila, to mi se baš svidalo, jel bi ja isto tako reagovala, mislim, eto to je to. Potpuno ću se prepustiti vama što vi budete izabrali. Spremna sam na drastičnu transformaciju. I evo, videli smo Jelenu, sada će ući skroz transformisana, a ovde sa nama su Jelenin otac, ali i sin. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, dobar dan. Jeste li spremni da vidite ćerku? Da. Da. Pa tebi je mama, a tom dedi je ćerka, je li tako? Jeste, jeste. Da. Dragane, koliko ti imaš godina? 3,5. 3,5! Ali ta mašna kad si je stavio, takav si frajer da sam ja pomislila da ti imaš sigurno 10 godina. Baš si frajer. Imaš devojku? Hoćemo da vidimo mamu sada. Da. Da vidimo da li je lepa. A mala je tvoja sigurno uvek lepa, ali sada ima možda neku novu frizuru. Hoćemo da vidimo? Hajde da pozovimo Jelenu Ristić da iđe. Kakva je sad mama? Pa lepa. Pa lepa. Jelena. Joj, oduševljena sam. Jel jesi? Jesam, jesam. Vidim da baš imaš tremu. Potpuno, da. Ona sve vreme stoji da prati ovako. Joj, šta ću? Joj, vidi kako je. Ta, dobro, baš smo videli kako si imala u stvari želju, pomislila što ne bi ja. Pa da. I na kraju si došla i kako si provela dan. Divno, divno u salonu, usređivanje, šminkanje, baš prelepo. Imaš novu frizuru? Da. Jovana iz Save Time-a je ovde, ona te našminkala i napravila novu frizuru. Vidim da su neki pramenovi, Jovana, ovde. Da, ona imala potpuno prirodnu kosu, malo dosadnu. Malo dosadnu, si rekla. Da, nismo hteli da je skroz celu prefarbamo odjednom, nego smo je nijansirali opet samo malo svetlije, isekli joj šiške, što njoj jako dobro stoji. I jako bitan moment, napravili joj oblik obrva kakav treba da ima u odnosu na ovaj, jer ovde deluje malo namršteno i samim tim ovde mnogo mlađe i svežije izgleda. A nije namrštena, inače baš ne. Ne, baš ne. Hoćemo li pitati tatu kakva je ćera sad? Divno. A da? Promjena velika. Jel jeste? Jeste, jeste. Kakva je ona inače, kao ćerka? Pa dobro. Jel jeste? Jel sluša? Da, da. Da, da. To znači da mora ili... Ne, ne, ne. Ona je dobra i poslušna. Jeste. Reci mi, kako ti sad postižeš i malo fakultet i sa detetom? Čuli smo da si naravno ponosna na svog sina. Sve se stiže kad smo, da, naravno. Dođi ovamo do mamice svoje. Dođi. Da mi vidimo ovog šmekera.
Ja, ti voliš svoju mamu. Hvala vam.